Bradu sam do sad držao da bi znao sve, ali više nema potrebe zato što ima novi booster memory. Kaj je za koncentraciju, poboljšanje funkcija mozga i bolje razmišljanje za studente. Ali ovo bi dobro došlo i političarima našim. Neće kaj moje dijete sad nešto puno, no, malo, no, eto, samo da ima, no. Nešto mu nađiš, šta ja znam, vidi na piku ima, šta za eto, 40 maraka kakav kompjuter. Eto, haj 50, nek bude 50, ali da mi nešto dobro nađeš. Ja kad sam vama rekao da sam radio u mnogim firmama, ja vas nisam slagao. U prošlom videu ste malo čuli o toj firmi za vrata i prozore, a u ovom videu bi negativno da reklamiram jednu firmu u kojoj sam radio 8 mjeseci bez jedne primljene plate. Al polako ba, polako, doćete svi na red. Ovi gazdunčiće ove firmice, kako slatko ove gazdunčiće ovako zabrat, samo upati ovako krenu, ma žile sve počpo. Gračanica, hipermarket Bingo. Na samom ulazu sa desne strane imate kompaniju koja prodaje i te opremu, kompjutere, laptope, mobitele itd. Nemojte ništa kod njih kupovat, jer to su ljudi koji kradu dijelove računara ljudima koji svoj računar donesu tu na popravak. Također, to je firma koja ne plaća svoje radnike. Odnosno, barem mene nije plaćala, iako sam im dizajnirao web trgovinu, website, sve to održavao redovno i dnevno 8 mjeseci svaki dan popravljao po 3-4 računara. Bez jedne greške, ikad. Šta je sad, Mišu? Ajde, daj mi otkaz. Aj sad mi daj otkaz, jebote. Znao si ga dat kad sam ja nakon 8 mjeseci počeo tražiti svoje pare. Aj sad vidiš šta ćeš raditi, tako. Te općim svojim zecom požvaljam ovako. Nego dosta o njima. Ja volim tehnologiju. Tehnologija voli mene. Mi vodimo ljubav, tehnologija i ja. Legnem sa tastaturom i fatam je potipkama. Meni je više do ovde računara sa Windows XP sistemom. Nema sine, prošlo. Bio rat, završio se, nema XP. Koliko su žestoki ovi što kupuju računare, još su duplo žešći ovi što ih prodaju. Vidi, ja sam konto dijetu uzet kompjuter. Ako se može naći šta, eto ovako jeftino, a dobro. Pa čudi me da ne ješ skupo, a loše je. Ne treba kaj njemu puno ba, eto samo da ima, da, samo da ima ko druga djeca. A druga djeca sine, Nvidia Titan po 4 grafičke, znači po 12 giga svaka. Znači pokreće mrtve. Pa zna, meni tako ljudi milion puta dolazili. De eto ako se može ikako šta naći, u stvari nije može nego more. Ako se more šta naći na piku, eto, za 40-50 maraka. Mislim, sam u sebi, za te pare možeš dobiti CD čitač. Polovan. Teško rekao za te pare da pričamo o 150-200 maraka, pa bi se možda i mogla naći nekakva skalamerija. Oh, sine, pa nemam ja toliko para, pa šta hoćeš? Šta hoćeš, da igraš GTA 5 na 19K? Nisu to siromašni ljudi. Ne, siromašni ljudi uopšte i ne razmišljaju o računarima i internetu, nego su to bezobrazni ljudi. Bezobrazno džubre, pogotovo vi po piku. Čebote, ja objavim procesor da prodajem. Stavim ga 60 maraka. I ne samo to, bilo šta da objavim. Može li kaže šta niže? Pa sine, ja kad sam objavljivo artikal, ja sam imao opciju da stavim niže. Da sam htio staviti niže. Može li šta višlje? To niko ne pita, može li daj malo više? Da ja se kupim teglu Nutelle i spucam sve na jednom i userem se. A, jesu li možda o toj opciji razmišljio? Onda imaš, kaže, daj, može li šta niže i dođem ja po to. Ono što ti meni što ba dolazit, bježi mi iz merajeba, spucat ću te letvom preko leđa, ba nisam ni eksere iz nje povadio, pa švid. Ču ti ćeš doć po to. Ko tebe uopšte zove da ti dođeš? Trebam kaj 100 km preći do tebe, može li šta, zagorimo. Pa momčino, pa to je tvoj problem. Što nisi pravio kuću u mom komšiluku? Eto kaj ja bi malom, samo da ima malo, eto nešto sitno, da može zadaću sa interneta pisat, reko pusti zadaću. Pusti zadaću, kakva zadaća će mali porniće da gleda, bio sam je u njegovim godinama. Dan danas mi desna ruka jača i duža, evo vidi, sve od pisanja zadaće, na internetu. Mene je to toliko znalo iznervirat zato što poslije mene traže, razumiješ, mene traže, ne radi mi ovo, ne može mi ono. Pa ne radi i ne može zato što ne može Bog naći drajvera za te tvoje skalamerije. Dijelovi za taj računar se prestali proizvoditi prije nego što je Hitler umro. Šta ti je čovječe uzela ljutina za 40 maraka kompjuter na piku, čovječe boži? Osmorica trebaju da ponesu u kućište. A kućište mu dostavili kući sa damperom. Ide damper išta na kamionu, piše long vehicle, keep the distance. I policijska pratnja ide za njim. To kućište nikad niko nije otvaro. Proizvedeno u željezari Zenca 408 ljudi na licu mjesta za barli. Ne imaš potrebe otvarati.
iza ugravirano Austro-Ugarska. A ovako pali! Na kurbu! Ima auspu u kućištu. A napojna ide direktno na trafo, dvije faze i nula. Čim upali kompjuter, pocrkaju u komšiluku vanjske sijalice. Kad grmi, svi ljudi fino čupaju kablove i zida normalno ništa, ne potreću me ima čovjek elektromagnetna polja oko kućišta. Prije bi se mogao grom pokvarit njegov kompjuter. Šta ti je, stoji znak na kućištu, trokut piše danger. Treba ti vojna akademija da imaš pravo upali taj kompjuter. Našao čovjek za 4 sparaka na piku. Sve mi kaže došlo. I centralna, i monitor, i tastatura, i miš. A monitor je ono debelo staklo, znači u monitora je staklo debelo toliko da je već monitor otporan na metke. Onaj sa guzicom. U jednoj sobi je monitor, u drugoj sobi guzica. Te neko uzmi sebi šta spačeno ba, de odvoji 200-300 maraka, de ja ću ti naći, de nešto, a? Neće ni da čuje. Ali najgore je što će kasnije mene zajebavat za to, ne radim i ovo, ne radim i ono. I ispada da ja ne znam. Al ne, nego nije moguće više sa tim računarom ništa uraditi. Više ga na internetu nijedna web stranica ne prepoznaje uopšte kao uređaj. Kad ga upališ, čovječe, u FBI se aktivira alarm. Misli, vršiš državni udar. Nema se, kaže, para, pa tražim jeftinije. Pa ti si ako nemaš para, nije te posao tražiš kompjuter, nego idi sebi negdje zaradi para. Pa onda traži da kupiš računar. Nemam ni ja trenutno para za Golfa četvorku. Pa ne tražim da mi ga neko da za 1000 maraka. Kad budem imao fino ću iskeširat ljudima i voza četvorku. A dotad voza dječja kolica. Šta je? Ali nešto što mi najviše čupa živce. Su ovi što po piku prodaju računare, laptope, mobitele i to. Pazi, tražiš laptop, mobitel, tablet, nešto, ne znam, nešto. Stoji, kaže, u opisu, kaže, top stanje, znači, ba, bolji meštini, ne, bolji je taj nek kad je iz fabrike izašao. Znači, top stanje, full, očuvano, sve bez packe, nema tragova korištenja, znači, sve je full, full oba. Samo mu pukao displej. Otišao bi otkinuo brut od razdelije, znači pruća šako po glavi udjero p***ati. Još su ljudi bezobrazni čovječe, to prelazi granice normale jebote. Razumiješ, ja dobijem, znao sam prije kad sam se bavio tim, dobijem računar. Ja to sve fino rastavim, očistim, opušim, ponovo sastavim, dignem sistem, instaliram drivere, instaliram programe, osposobim ga za normalan rad. I on se omišlja da li bi on meni platio 20 km. Nemaju, kaže, ljudi para. Prvo je prvo ne sere. Imaš sve živo u kući, imaš auto, ljetuješ, zimuješ i još mene na kraju zajebavaš za 20 maraka. Zato što ne cijeniš moj rad. Tako nekako sam ja i odustao od tog IT posla jer ne ide to kod nas. Ne cijeni se. Kod nas se cijeni freza, traktor, kramp, motika, kanal ako znaš iskopat, nema, daleko smo mi od bilo kakve tehnologije. A kad prodaju, majko mila moja, bi li se moglo za ovo uzeti para, ha? Šta ti misliš, za koliko bi ga mogao utopit? Utopit, bil ga ja mogao potopit? Za kako bi ga mogao utopit ja što bolje? Pa reko kralju, to ti je staroba, možeš pjevat ako ti neko da za to 100 maraka. A, no ja ga ne dam ispod 350, znači kad bi sad umru. Uštedi sebi legendu, nemoj pit, nemoj pušt, nemoj danas 3 kafe popit, popi jednu. Ostavljaj sebi na kamaru, uštedi 500 eura i kupi sebi mašinu da boli glava. Nije ni meni niko dao džaba. Ja svoj računar kupujem zadnjih 5 godina, sve iz dijelova. Ali nemoj me gledat sad ovakvog, kad ga imam. Gledaj me kakav sam bio tih 5 godina. Kakve su to sve kombinacije bila da se uzme neki dio. Sjećam se, kupio Samsungov SSD 160 maraka. Ali on je nov. Zovu me iz Euroexpressa jedno jutro. Kaže, imaš pošiljku. Kad ono SSD je došao. Mora do injima dat 17 maraka. A kriza bila. Nije se imalo ono kako je 25 godina posle rata. Nema se jebiga. Nije se imalo ni za DDR4 rama. Nego šuti DDR3 i šuti. A gledam, Amerikanci sklapaju kompjutere. Piše budget PC, a moj SSD u njom. Njima je to budget, a ja stavio kompjuter, SSD, digao sistem, upao se kompjuter za 4 sekunde. I nije da ne mogu.